Dobrodošli na moj kanal. Danas sam u totalno božićnom raspoloženju, cijela sam šljokićava, uvukla sam ovu haljinu koja je puna šljokica. Što se tiče ostatka na mom licu, to ću vam sve reći. Ako imate upit vezano za ruž, ruž nije iz Hrvatske, tako da nema smisla da vam pričam o njemu, ali evo, napokon sam stavila crveni ruž, iako ne volim nositi ovako vanka, ali ok mi je za snimanje videa. A što se tiče današnjeg videa, imala sam jako puno ideja, ali za sve te moje ideje je potrebno jako puno i vremena, i živaca, i volje, i truda, tako da ipak nisam spremna baš toliko sada uložiti u to i odlučila sam da ipak snimim jedan najjednostavniji video, a to je što sam kupovala u zadnje vrijeme. Još uvijek nisam otišla u onaj pravi božićni shopping, sad će ubrzo sniženja, popusti, sve će biti skoro za džabe, tako da već se pripremam ja na to šta ću sve kupiti, pa ću snimiti video u više dijelova. Ovo će biti božićni shopping broj 1, pa će biti božićni shopping broj 2 i možda broj 3, ovisno koliko vremena bude mi imala. Pokazat ću vam zapravo jako malo stvari, pa ne znam da li će vam to biti interesantno. Ali iskreno ja volim te mini haul videe, tako da nadam se da će vam biti zanimljivo. Ovo su sve stvari koje sam stvarno kupila usput. Znači ništa nije bilo planirano, to je bilo onako odem u dućan, odem tipa Interspar. Do Interspara se nalazi neki dućan, ja uđem, kupim jedan komad robe i to je to. Tako da stvarno ništa posebno, ali evo to je jedini video kojeg sam zapravo sad imala volje da snimam. Tako da počet ćemo s videom. Evo ako ja sam, ovo što imam na sebi, to je haljina iz H&M-a koju sam već pokazala bila u vlogu, za sve vas koji niste gledali vlog. Etiketu sam skinula prije snimanja ovog videa, vidim nešto mi iza grdi pa sam je skinula. Cijena je bila 70 kuna. I broj 42, zato što je nekako jako mali broj, jako mali kalup, pa i nekako mi više paše da, da ima malo više lufta, jel? Tako da sam, evo, kupila i skroz mi je ovdje taman koliko vidim. Mislim da se ova haljina iskreno ne nosi na grunjak, zato što to bilo nekako ipak malo previše, jel? Da sad ima neki grunjak i da to se sve bude. Mislim da, da je ovaj kroj haljine više onako za bez grunjaka, jel? Pokazat ću vam sad, znači, ne znam koliko vi sad to možete vidjeti, ja mislim da skroz slabo možete vidjeti. Ovo sam kupila u Zari, vidjeli ste u prošlom videu, ali ja sam nju u prošlom videu prvi put zapravo obukla, još vanka nisam nosila. Ovo je neki baršunasti materijal, ja mislim, ako se varam, napisat ću vam sa strane, ovo je kupljeno u Zari. Onako poprilično je duga, znači duga je i stvarno jako lipo stoji i jedino što mi smeta što nije malo veći dekolte pošto ja volim. Meni je nekako odjeća koja ima ovako do tu otvor, meni je to nekako, meni to čudno stoji. Ja sam jednostavno navikla na odjeću koja je tu otvorena i tako nekako imam osjećaj da lakše dišem i sve kad mi je tu sve nekako skupljeno i teško ćete mene ikad vidjeti sa dolčevitom i s nečim što je skroz zatvoreno, jako rijetko. I ako to nosim onda, znajte da se osjećam loše i da jedva čekam da to skinem za sebe. Jako lipa boja i stvarno onako fina i kvalitetna. Iduća stvar koju sam kupila to je ova predivna suknjica. Ona je jako mala i uska, ali je poprilično velik kalup, jel? Ovo je XS broj, što definitivno nije moj broj je M, ali kad sam probala M, doslovno mi je padala sa struka, tako da bila je jako velika. Ovo je isto baršunasti materijal, definitivno moja boja, pogledajte još pogotovo kad je ovo svitlo upereno, kako to lipo izgleda. Ne znam na šta ću je točno kombinirati, di ću je točno nositi, inače nije moj stil da nosim ovako haljinice koje idu na zvonce. I koje su šire, ja više volim onako nekako mini suknje, 80 kuna i kupila sam je neki dan u New Yorkeru, tako da još uvijek možete uhvatiti ovako. Ne volim New Yorker, to sam vam već rekla, ali ja u svaki dućan uđem i ako nešto nađem. Najčešće kupujem u Zari i kvalitetna mi je roba poprilično iz manga, iako nije moj stil mango, ali nekad se nađe nešto dobro. Ovo sam slučajno našla isto u New Yorkeru, znači cijena je presmišna i ne mogu vam pokazati, jako je teško za pokazati. Ali ima ovdje neki čvorić, ima onako lip dekolte i ja sam je platila, ljudi moji, na sniženju, bila je 80 kuna, je platila 9,90, znači ovo je presmišno. Iduća stvar koju sam kupila, to sam isto pokazala u vlogu, to je isto, vidite da imam, da sam u nekom raspoloženju gdje volim ili baršunasto, ili šljokičasto, ili nešto sjajno, znači sve što sam kupovala, sve mi je nešto sjajno, zato što jednostavno to mi sad nekako paše. Ova je suknja koja je plaćena 129 kuna, vidite kakva je postava, znači broj, ja mislim da je ovo M. Da, ovo je broj 38 i isto tako ide na zvonce, isto nije moj stil zvonce, ali nešto u zadnje vrijeme, eto, to nekako volim. Ili zvono, zašto govorim zvonce, nema. I zadnja stvar koju sam uzela, to ste isto već vidjeli, to je ova čupasta jaknica. Ovo su one jakne koje se sad nose, znači one koje su jako lagane, ja to volim. Da je jakna lagana i topla, kad osjetim težinu u jakni, to mi jako smeta i teško mi je. Teško mi je to nositi, teško mi je s tim hodati. Ovo je kupljeno u Berške.
broj 28. To sam kupila jako davno, ali sam počela isto to nositi tek nedavno jer je nedavno zahladilo. Isto nova stvar u mom ormaru, samo što eto, ja kupim često stvari pa stoje s etiketom u ormaru. To je sve što se tiče odjeće, kupila sam još neke stvari, ne dam se pokazivati jer mi nisu baš nešto previše zanimljive. Prelazimo na kozmetiku i stvar zbog koje sam najviše htjela snimati ovaj video, a to je nešto novo od Essence-a. Instagram sam totalno ono, izludila sam ljude na Instagramu s ovom paletom koliko pričam o njoj, ali mi se jednostavno toliko svidla da vam to riječima ne mogu opisati, pokazat ću vam kako paleta izgleda. Ja se potrudim da napravim swatch da vidite točno kako izgleda i zašto sam vam odlučila danas pokazati ovu paletu, zato što još uvijek je ima za kupiti i želim da vam pokažem prije nego nestane. Jer kad nestane onda je gotovo, to je to, tako da ja ću vam sad pokazati swatch, a prije toga reću vam neke stvari o ovoj paleti. Što se tiče ove palete, sasvim slučajno sam na nju naišla, nisam nigdje na internetu ni vidjela ništa o njoj, zato što još uvijek nema baš toliko puno recenzija i nema videa o njoj, naišla sam samo na jedan jedini video. I sve recenzije koje sam vidjela, vidjela sam par recenzija, sve su bile jako pozitivne. Ja iskreno ne znam kako je Essence uspio ovo napraviti, ali Essence je napravio čudo. Napravio je paletu koja je jako pigmentirana, a koja se istovremeno lagano blenda. To može parirati nekoj high-end paleti, ja nemam pojma s kim Essence ima suradnju, šta je Essence napravio, ali napravio je stvarno čudo. Ovo su sve moje boje, s tim da bi voljela da ima malo više svjetlijih boja, jer ipak na mojim očima ipak malo bolje stoje svjetlije boje. Gliter koji volila bi da ima još glitera. I moram vam priznati da od svih kolekcija koje je do sad Essence napravio, ovo mi je najomiljenija, najljepša. Ali još jednu stvar koju sam kupila, nisam mogla odoliti, su tako iz božićne kolekcije. Ljudi moji, to vam je ovo čudo. To je kistić za, piše da je za highlighter, ali ja bih rekla da je ovo za bronzer, za rumenilo, ali recimo prije za bronzer. U držci kistića nalazi se voda, šljokice i imate neke ove lizalice crveno-bile, ove božićne, tako da kad to protreseš onako baš lipo izgleda. I po meni baš je isplativo i lipo imati u kolekciji ovako neki kistić koji je drugačiji od ostalih šljokića i tako dalje. Znači, Essence često izbaci neku kolekciju nečega, bilo božićno, bilo uskršnje, uvijek ovisno koja je prigoda. I onda to povuče i više se to nikad ne pojavi. Tako, zato iz tog razloga sam htjela snimiti ovaj video koji ću vam pokazati ove dvije stvari koje su mene stvarno oduševile, koje su predivne. Pa eto, čisto da kupite, da ne bi požalili i da ne bi onako pogledali, ne znam, 15 recenzija, pozitivnih recenzija o nečemu što više ne možete kupiti. Evo, tako da još uvijek stignete kupiti jedno i drugo. Idući novitet je od Evelina Rouge tekući. Vi znate da ja volim najviše Golden Rose ruževe i da samo njih kupujem. I to samo jedan jedini u boji 01. To je moj omiljeni ruž i volim ga kombinirati s olovkom Shi 003 koja je puno nijansi tamnija, koja je totalno drugačija od tog samog ruža. I onda kad to nekako iskombiniram ispadne jako lipa boja i stvarno jako puno cura kupilo to na moju preporuku i stvarno jako puno cura mi se javilo i reklo da su zadovoljne. To je nekakav moj trik da napraviš da ti usne izgledaju punije. I to je neka boja koja u mom licu najbolje stoji, iskreno. Tako da ja inače ne kupujem druge ruževe i jednostavno mi se ništa ne sviđa. Ali imala sam neku potrebu da probam od Evelina ovaj ruž. Ovo je nešto novo i totalno sam ugodno iznenađena, uopće nisam to očekivala. Boja ruža je jako slična Golden Rose broju 01 kojeg ja inače koristim, a razlika između ruževa je to što se ovaj puno više suši, trebamo 10 minuta da se osuši, ali kad se osuši jako lipo na usnama izgleda, skoro identično kao Golden Rose, samo što Golden Rose je pigmentiraniji, više je pigmentiran, osuši se u doslovno pola minute i lakše s njim raditi. S ovim je malo teže raditi, ali stvarno dobiješ jako lip efekt, jako ti lipo usne izgledaju, jako slično zapravo izgleda u kombinaciji sa Shi olovkom. Ova olovka koju sam dobila nikako mi ne odgovara, zato što ja ne volim olovke koje su boje ruža, to mi nekako nema baš smisla, volim da su nekoliko nijansi tamnije. Novitet kod mene je od Avona neki duo, dobiješ... Tu sad pigmentacija stvarno ne izgleda puno velika i zapravo onako dosta je blaga boja. Mat je bronzer i mat je rumenilo, rumenilo mi je super, onako
neka lipa roza boja koja super izda na obrazima, a što se bronzera tiče, bronzer je možda za moj ukus narančast. Ljudi moji dragi, to je sve što se tiče današnjeg videa, previše mataram rukama, to skužim tek kad editiram video, ali šta ću, lakše mi je. Ja se nadam da vam se video svidio, žao mi je jedino što bilo mi zapravo neugodno snimiti video gdje ću vam pokazati par fashion stvari i par ovih stvari od make-upa, ali eto, nešto sam morala snimiti, tako da nadam se da nije baš ispalo sad nešto pre malo stvari. Nadam se da je na kraju krajeva video ispao ok. Drago mi je što sam vam pokazala nešto novo od Essence-a što još uvijek stignete kupiti, evo bar to, i napišite mi bilo što u komentarima. Hvala vam puno što ste pogledali video i vidimo se.